Od 22. do 26. januara po odluci Gradskog veća Zrenjanina Mileta Mihajlov je bio na navodnom službenom putu na Hrvatskom primorju, u Poreču i Makarskoj. Srpska napredna stranka pitala je gradonačelnika pre 2 nedelje zašto je tamo išao, da li je uradio nešto korisno za grad i zašto o tome ćuti. Mileta Mihajlov se po ko zna koji put oglušio o naša pitanja. Možda su mu se istrošile baterije na slušnom aparatu koji smo mu letos poslali. Ali mi ćemo postavljati svoje pitanja sve dok ne počnu da odzvanjaju. Gospodine Mihajlov, šta ste radili u Poreču i Makarskoj? Zašto o tome ne obavestite svoje sugrađane? Jeste li ugovorili neki posao u interesu Zrenjanina? Nije valjda da ste putovali samo zbog promene klime i deviznih dnevnica. Da li zbog ove naprasne posete Primorju ili zbog toga što se inače ni za šta ne pita u svojoj stranci, Mileta Mihajlov je bio iznenađen glasanjem odbornika Demokratske stranke na poslednjoj sednici Skupštine grada Zrenjanina. Na toj sednici demokrate su, lavirajući između saradnje sa radikalima i ligašima, prvo glasali za stavljanje na dnevni red formiranje anketnog odbora za utvrđivanje istine o dešavanjima u apoteci, a zatim, kada je ta tačka stigla na razmatranje, nisu podržali formiranje tog anketnog odbora. To se u narodu kaže pljunuli pa polizali. Prijatno demokrate. Dok se gradska vlast bavila sama sobom, Jugoremedija je udvostručila svoje probleme. Grafičko preduzeće Budućnost je već 4. mesec u štrajku. A stotine drugih preduzeća u našem gradu ovih dana sastavljaju godišnje bilanse u kojima su sve same nule i gubici. U isto vreme zadruga Zrenjaninka posluje uspešno, a umesto PET ambalaže prerađuje izbegličku muku i javne donacije u profit funkcionera Demokratske stranke.